Gdje ste ljudi ovaj naš novi video? Sad ću ja malo nasnimam GTA Vice City. Znači, sad ću malo nasnimam GTA Vice City. Meni je ovo po meni dobra igrica, ali samo ću da prijeđem na ovoj igrici sve misije. Danas ćemo od 2 do 3 misije prijeći, tako da. Možda čak i jednu, ali eto. Znači, zašto ne znam, igram ovu igricu. GTA 4 ide u oktobru. Tako da ću u oktobru bar sistem. Sad ćemo da pređem u Vice City misije. To da znate. I nadam se da ćemo se svidjeti. Ja ovo prvi put pravim misije. Igrao sam ja GTA Vice City davno. Davno sam ja igrao, ljudi, GTA Vice City i tako da prijeći te misije. Nadam se, znači, pa igrica je stara 2002. godine i idemo da pređem misija i svega toga. Ću auto. Aj, policajca, ne, dobro. I ljudi, meni ova igrica, ne znam, će li bagovat, sam počeo ne bagovat, to je super, ali idem ja ovu preći misije na ovoj igrici. Wow. Gura za čovjek. To ne volim da sam neko gura. A sad ćete, još mi da bude treba 100%. Wow. Da treba ključ. Bop. Ja, ne znam, hajde, pusti. Znači, ja i jedni ljudi nismo snimali već dugo. Zato što, ne znam ja zašto nismo snimali. Tako da, eto, izvinjavam se zbog toga i sad ćemo da snimam, znači, danas. Ermin nije sa mnom, znači, i ja se snimam GTA Vice City, super. Meni je dobra igrica, nije loša igrica. Igrao sam prije da se obučem, dobro, ajde. Ekstra si, čovjek si ekstra. Dobar bala, šta je ovo, motor? Ne, kada je? Epa, sad ćeš poginut. Ne, neću snajperom skinut. Majmun. Crko, evo mi. Ne, policija, ne, gara ne policija. Ne želim to kad me ganja policija, ne. Bježi. Ima šifra da me policija ganja, ima evo. Super što mi ne ganja, znači ne volim kad me ganja policija. I eto. Se polako krećem, mam dođe na ga ljubičasti vod, kocki ili šta već. Mali bug, nije puno. Ajmo ljudi. Vidi kako sam dobro obučen, svaka mi čast, tek se obučen. Aj, ne ode. Ne, živi motor. Ajde, idemo tamo, super. Trči, nekako se ovdje trči. Policajci. Wow. Ja idu moja, stvari, vodu. Ja, crko, čovjek, vodu. To ne volim kako se desi. Ja u taksi se nanučila. Ulezi. Tako, uđu taj taksi. Ajde. Uđi.
redu, sad se treba nešto da uradim. A ću malo da nastavimo emisiju. Sam ja taj motor, sve sam pokvario. Nemam auto. A nemam čak naružje, ne. Uteću. Super, hajde da stići tog auta. Sve ću naišu, ajmo. Čeo kamera, tu ne velja. Ne vezi to bitno. Bar meni je bitno. Ako ja ne to bitno mi je. Raf, malo sam drao. Od zajce. Stvarno smije to kamera. A ovako je treba malo da sam udario policajce. Dok sam ide. Da ću mi paliti u svaki slučaj. Dobro, obučen sam ekstra, ajde. Gdje ću mi motor? Kako stiče do motora. Ajmo u motor. Tako smo bili spremni, idemo s motorom do tog rozog. Te roze kocke ili... Ajmo. Osmo da vozimo prebrzo da ću udarit. Ne, zapravim. Ja znam da je ovaj čovjek, ja ne vidim da ovaj čovjek zna da pliva ako nije. Ja motorom sam. Znao biti auto je dobro. Treba uđem, bude, ali auto je ekstra. Ajde ulaziti u auto. Wow, brzo. Ajmo. Ne. Policija. Hop. Može auto. Čemu izaći? Izaći. Ajmo izaći. Tako. Dobro, hajde, vidi, hajde. Ajmo žur, trči, hajde, trči, žuri. Ljudi! Samo ček. Imam naviku na waypoint i... Kako ću vidim, ima ovdje map, ima. Da vidimo. Šta je ovo? Aha. Ajde, kuća, gledam do nje. Znači da ima. Jao. Vidite ljudi. Svinite, boga mi. Tu desilo. Ne znam gdje da... Ajmo ovdje, nešto je da hodim pojaviti. Da će moja kuća biti ili... Kuća nije, nego mi drugo. Pa hoće, ova kuća. Nešto mjesto. Da ćemo to provjeriti. I to da provjerimo šta je ovo. Tamo je kuća, ona kuća. Ajmo. Sad spasi ovdje. Ok. To je to još što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!